Tako je. Aj. Nica. Ja sam, ja mogu samo jedna priča da volim. Ovaj, rekao si ja imam 12, jel tako? Imao sam 12, na? Da. 12 bodova s tim da mi je oduzeo još 12. Znači, a koliko je dana oduzeo, majke ti? Ja kad bi, kad bi krivo sjeo na stolac, ovaj bi mi 0-5. A koliko sam ti dodao na takmičarski duh i na vatrenost? Znači pogledao bi ga samo je, i to onako lijepo bi ga pogledao, on bi rekao 0-4, zato što mi nisam... A me lijepo gledaš na taj način. Tvoj pogled ne može biti lijep. Da, može, može. Ajde, sustav te laže. Zatvori ovo gore, duva mi. To gore. Šta ti duva, brad? Pa to gore. Ajde, zatvori. Zatvori je... Koji si ti? Ništa valja. Dobro, dakle da počnemo kviz. Ajde malo, mogu otvoriti malo prozor. Ili ti i to duva isto? Nica. A? Nica. Šta Nica? Aha, kviz je kraj. Ono, Nica, Kan, Monte Carlo. Nica. Verovatno, da. Ajde, uzme neki trofij. Neki Francus. Ili možda. Nemam pojma. Ajde dalje. Nica. Okay. Richard Gaspar. Tumor. Ne znam, brate. Može da vrti šta hoće. Već vrti. I koliko hoće. Pa da, verovatno mu je sestra od tetke imala tumor, ja bi ga i onda... Ne, brate, on je imao. On je imao. Opa, kako sam ga navukao da otkrije. Pa vrti, ajde, vrti. Nesta, ajde, dađe. Ja sam mislio da je neki Gruzijac pa se zove tumor, ja. Tumoric. Baš. Uf, stani, ja bi morao kupiti kremu za sunčanje, stani. Hoćemo prekinuti kvijet. Ne, za sunčanje, pa smo rekli nema da sunca. To se ne prekida nikada, vozi. Nema sunca, svi oni na pomolu. Koje sunce? Pogledaj kako sam izgorio, brate, Milija. Pa ja sam uspio izgorio onih 5 minuta. Alo, slušaj. Juče izgubio. Stani, ko? Juče izgubio? Juče izgubio. Sigurno u dubu izgubio je. Sad opet na oči, kao da ću opet a da ga mene juče, a mene juče kritikalo zbog toga. Ne, brate, u singlu izgubio. Ajmo, fishing. Ti popis ovaj. Fishing. Gdje raspored, imaš red order of play. Negdje da idemo, po imenima. Što bi rekao, Cija, kako si rekao? Kako si rekao? Kakav nemi kviz. Takvu tišinu volim. Da, stani. Bukvalno ne mogu da se setim ni jednog meča. Bukvalno ne znam da li je Đoković juče igra. Sad ono kad krene, jao, izložio više. Da, ja se isto mislim, ja neće. Sve mi nešto mutno. A, pa mutno ti je, da. Jesi opijen. Da. Pa ajde dalje, ajde. Još samo dva imamo. Ajde. Velika Britanija. Pa Ryan Peniston. Je, Ryan Peniston, točno. Tumor, evo. A tumor, to je najgore. To je najgore, prije dve nedelje sam na upenjanju okačio da imao tumor. Jeste, kakas, a on je juče pukao. Bravo, da. Bravo, da. Daš, on je treniser. Kako beše, a jebavi i ovaj... Skupski. Kada bude double Peniston, jebavi to viško radi iz kabine. Dobro, kad si rekao tumor, tu smo već trebali... Da, realno je trebalo da znam. Čekaj, ko je dobio sad? Da. A dobio ovaj. Ali mora samo da... Ali on je potvrdio isto. On je potvrdio, je. 0.3 dobija. Moram da priznam da je viško savršeno taktički odigrao. Kad je na tumo rekao, ma ne zna sigurno, jer sam pomislio da je neki iz prave istorije predratni. Da, nisam ja uopće, nisam razmišljao na taj način, ali uopće. E, da, dobro, samo, ajde, ovi, da samo objasnimo, imao je tumor kad je bio klinac. Da. Nekog tkiva. Da. Imao je čak išao na hemoterapiju, mislim, možda se priča. Ono, šta je priča, da je prvu lovu od nagrade dao sad. Pa dobro, da, ima. Ali nije uopšte nije rasto, tek u 40. godine što počne da raste. Da. A Nica je bila zato što je, dobro, to je samo da vas... Išao je trenirao u Nici, od 13. godine do koleđa, tako da, eto, okay. Dobro, smo vodi 2-0. I a šta je bilo poslednje? Da, šta bi bilo, majkici, poslednje? Kaži, anatomija neka. Anatomija. ne, dobro, ali ovo je, realno trebali smo na tumoru, nažalost, već to. Da. Znovu ti nisi znao ni postoje. Nisam se sjetio. Ali znaš kako kažu, 2-0 najopasniji rezultat, sad ne sam se opustio. 2-0, slušaj malo, evo ako ja mogu samo jednu primjedbu, dakle, nisu ovako loš dečko, ali
malo si, mi to u našim krajevima kažemo drugačije, ali, ali si onako napuhan kad pobjeđuješ, ili tako? Voliš, voliš. Pazi, juče me kaznilo odmah. Da. Ali nisi se ni ti juče baš nešto suzdržavao je. Ne, ja sam bio okej. Okay, Gordo je otišao u sobu i kao okej, okay, momci naš. Čekaj, imamo napravo tvojih dva pobjednika, jel? Sinoćnjeg i današnjeg. Ovo je poseban kviz, znaš, kad se zadašće, pustimo da se izlaže do kraja, da se pobiju. U blatu. Ne. Chick fight. Mi smo... Ti bi čokoladi pre nego u blatu, a? Mi smo kulturan svijet, ali... Da li se neko seća jednog pitanja od sinoća? Ladno bismo mogli ponovo i s istim pitanjima da igra. Ali vidi, imamo pitanja, ovaj... Mi smo prošli sve i ih odavljaju. Da, ali... Ja se sjećam ti, ne... Gomila toga se ne bi se svetio. Jedino je cvija i stranje u muziku... Ne, slikat ćemo, vidite čemu se radi. Strašan kviz, fantastično. E, ništa, ajde, gotov kviz, ajde.